Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas imam jabuke, napravit ću jedan starinski kolač koji je, ja mislim, zaboravljen, bar ja tako mislim, pa verujem da ćete da probate ovaj recept ukoliko ste ljubitelji starinskih kolača, tako je sočan, idealan za svoju porodicu. Ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 3 ove šolje, griz, brašno, šećer i prašak za pecivo. To ćemo sve zajedno sad da sjedinimo u jednu činiju. 170 grama griza, 140 grama brašna, 170 grama šećera, jednu kesicu 14 grama praška za pecivo. Sve to lepo promešamo. U drugu činiju odvojit ću belanca od žumanca. Ovdje ću da stavim žumanca, a belanca idu u frižider. Ovdje dodajem 500 ml mlijeka. Dodajem i 50 ml ulja i to će nam biti preliv. Treba nam ili pekač ili ovako kao ja neki pleh, dimenzije 25 x 25. Stavimo malo ulja i lepo premažemo ivice. I sa strane i svuda. Trebaju nam 4 do 5 jabuka, ja sam uzela 5 onako malo većih i potrebno je da oljuštimo. I sad je potrebno da celu jabuku ovako na tanke listiće isečemo. Bitno je samo da dobijemo ovako tanke listove. Sečemo ove tanke listiće kao u saku krompir kad sečemo. Isto tako radimo sada sa jabukom i to je sasvim dovoljno. Imamo ovdje taman koliko nam treba i sad možemo da slažemo. Ovu količinu jabuka je potrebno da podelimo na 3 dela, znači da imamo za 3 sloja. Prvi sloj stavljamo, obavezno malo znači ulja stavljamo na pekač i lepo ređamo jabuke. Evo prvi sloj, a onda isto tako suve sastojke podelimo na 3 dela pa posipamo. Stavljam drugi sloj. Drugi sloj ovih suvih sastojaka. To se sve radi u tankom sloju. To se baš slaže isto kao i musaka. Tako se i zove zapravo ovaj kolač, musaka sa jabukama. Stavljam treći i posljednji sloj jabuka, a onda ćemo da završimo sa suvim sastojcima. A onda ćete da vidite šta radimo dalje. Jako neobična, a predivnog ukusa, verujte mi. Ovaj kolač se služi dok je hladan, tako da moja preporuka kad ga ispečete, ohladite preko noći, a onda sutra uživate. Za ljubitelje sočnih starinskih kolača. Ako ne voli jabuke. Rernu sam već uključila na 200 stepeni i sad je potrebno da prelijemo ovu pitu. Malo ovako podignite sa uglova kako bi ovaj preliv lepo ušao ispod, da sve to lepo upije i postepeno sipamo u jednu kutlaču, da sve to bude sočno fino. Sad kad je sve opelo, stavljamo u rernu na 20 minuta na 200 stepeni. Dok se kolač peče, umutit ćemo belanca, znači ovdje ima 4 belanca uz dodatak 4 kašike šećera. Pekla sam 25 minuta na 200 stepeni i smanjila sam rernu na 150. Sad stavljamo
umućena belanca sa šećerom i pečemo još 20 minuta, ali na 150. Sad znači moramo da vodimo računa na tihoj vatri da se peče, da se belanca suše i još 20 minuta i kolač je gotov. Lepo poravnamo da bude svud podjednako ova belanca i znači vraćam na 150 stepeni 20 minuta, a ja ću da vam kažem koliko sam ja tačno pekla, zavisi od vaše rerne. Kolač je pečen, pekla sam još 25 minuta, sve dok nije ovako dobilo lepu zlatno-žutu boju. Sad je potrebno da kolač ohladimo skroz, najbolje je da se stavi preko noći u frižider, a onda sutra da probamo. Kao što možete da vidite, jako se lepo seče, možete ovako na štanglice, na parčet kao tortu ili na kocke. Odstojao je preko noći i predivnog je ukusa, hladan, taman onako osvežavajući. Eto jednog lepog starinskog recepta. Ja sam sigurna da ćete ovaj recept da probate što pre. Za ljubitelje jabuka i sočnih kolača. Ovo je stvarno pravi recept, obavezno mi pišite. To bi bilo za danas. Sve vas puno pozdravlja vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.